Nesporni rezultat lokalnih izbora u Crnoj Gori je poraz Milovog DPS-a koji je prvo manjinski podržao vladu Abazovića i Jokovića, a zatim je zajedno sa demokratama oborio. Ali lokalni izbori u Crnoj Gori su pokazali i pad glasova URE i Socijalističke narodne partije. Pa ko je pobedio? Azok. Zoran. Jasno, pokret Evropa sad, van parlamentarna stranka, tri ministra prve Amfilohijeve vlade, sad već zaboravljenog premijera Zdravka Krivokapića. Kako će anti-Milova koalicija formirati vlast u Podgorici ako Evropa sad hoće što pre vanredne parlamentarne izbore, a URA i SNP možda baš i ne bi? To pitamo istoričara Aleksandra Rakovića i predsednika Građanskog demokratskog foruma Zorana Vuletića. A pokušat ćemo i da uključimo iz Podgorice kolegu Miodraga Miška Strugara. Dobro nam došli. Dobro nam došli, poštovanje. Mogu ja prvo pitanje, Zoran? Možeš i drugu. Jedva čekam, a mogu oba. Pa vezano su jedan za drugu. Interesuje me, gospodine Rakoviću. Neki mediji su objavili, odnosno, prvo da vas pitam ovo, pa ću posle ovo drugo. Zašto se lider Demokratske partije socijalista Crne Gore, Milo Đukanović, po vama, nije obratio izbornom štabu i građanima posle ovih izbora? Pravo da vam kažem, nemam pojma. Ne znam da vam dam odgovor na to pitanje. Vuković je vodio svoju kampanju u Podgorici bez Mila Đukanovića. Njegova odluka je bila da se on obrati sam. Zašto se Đukanović posle ovih dana nije obratio javnosti i rekao o tom svom katastrofalnom porazu? E, to je pitanje na koje će verovatno dati negde u budućnosti odgovor. Možda i neće dati, nije ni važno. DPS je zaista doživio težak poraz na ovim izborima. Ali nije samo Evropa sad pobedila. Evropa sad je ostvarila izvanredan rezultat u Podgorici, Danilovgradu, pa i na Žabljaku. Njihova žabljačka inicijativa. I solidan rezultat u Tivtu takođe. Demokratski front je izvanredan rezultat ostvario. Demokratski front je takođe pobednik ovih izbora. Znate, da nije Zeta izdvojena iz Podgorice, što je bila Đukanovićeva namera da oslabi front i njegove glasače u Podgorici, Demokratski front bi bio jači od Evrope sad u Podgorici. Tako da je to u čitavoj ovoj situaciji, možemo da kažemo da su Evropa sad i Demokratski front ostvarili izvanredne rezultate. Te sve opcije će napraviti ove anti-DPS-ovske svoje lokalne vlasti i također će ići ka tome da naprave buduće vlasti na nivou Crne Gore kada bude tih vanrednih parlamentarnih izbora. Ali, gospodine Rakoviću, neki mediji su objavili da je Đukanović, a verovatno ste to pročitali, posle ovog izbornog fijaska, ako možemo tako pišu mediji, pobegao na Kosovo i Metohiju i to da uteku potraži, kako kažu mediji, od Albina Kurtija. Istinito, ali malo i cinično. Što ne citiraš, šta je bilo tamo? Sad ću reći. To je sigurno ranije imao tu posetu u planu. Nije on očekivao da će doživjeti ovakav debakl. DPS imao fantazmagorije neke da će imati u Podgorici 48%, što je bilo apsurdno. Realno su procenjivali neki da će imati 42%, međutim čak su pali i ispod tog broja. Jedan broj građana i dalje na tim anketama odbija objektivno da kaže. Oni se plaše te DPS-ove mašinerije. Svašta se događalo u Crnoj Gori pre 2020. pa i sad. Plaše se da odgovore za koga će zaista glasati na izborima. I onda sad vidimo kad podvučemo da je DPS u daljem padu i da će tek biti u još većim i većim padu. I evo samo da kažem ovo što insistira profesionalno moj kolega Zoran Ostojić. Kako ješ pobegao? Ne. Đukanović je boravio u Prištini, navode iz njegovog kabineta, znači potvrđuju, i to na poziv takozvanog predsednika takozvane vlade Kosova, izvini za ovo takozvane, Albina Kurtija, bio je glavni gost na večeri organizovanoj povodom održavanja međunarodnog skupa Summit o Zapadnom Balkanu 2022. izgradnja mostova za mir, prosperitet i solidarnost pod pokroviteljstvom londonskog ekonomista. E sad ja vas, gospodine Vuletiću, pitam kakav je to skup? Kakve to veze ima sa Crnom Gorom i izborima? Sad ode u Kurtija i na Kurtija i na Kosovo. Ne, samo interese, čisto da pitam. Kakav je to skup na kome Milo Đukanović pije šampanje sa Kurtijem?
Kakva je to poruka za nas? Šampanjac su možda pili na margini skupa, ali ja ne bih na ovaj način komentarisao uopšte tu posetu koja je i, kako gospodin Raković kaže, sigurno ranije dogovoran i čovjek nije pobegao iz Podgorice. Ja sam stavio po znacima navoda, su rekli i u medijima. Pa da vam kažem, nisi rekao po navodima. Niti je Kosovo takozvano, niti je Kurti takozvani, kako ste vi rekli. A dokaze da nisu ni Kosovo ni Kurti takozvani, svakodnevno imamo prilike ovde u Srbiji bar da argumentujemo i da dobijemo potvrdu da nisu takozvani, jer odavde ni naš predsednik, ni Petar Petković, ni Ana Brnabić, niko drugi ne može da ode dok im, kako vi kažete, takozvani ne daju dozvolu i dok im ne daju saglasnost da pređu na Kosovo. Tako da, prvo, to nije tačno da su takozvani. Drugo, kosovski problem, možemo i o tome da pričamo, mislim da je preko potrebno u srpskim medijima o tome takođe pričati. Ne, ja stalno, to je moja teza, tako pa da se nisi čitao, nisi čitao ustavni okvir Hakerupov iz 2002. kojim je Kosovo dobilo svoje organe vlasti. Kada budemo nabavili i kada budemo predstavili, onda ćemo pričati o tome. Možemo to mi prihvatimo. Da negiramo da to njihovi postoji. Organi se zovu vlada Kosova, predsednik Kosova. Mi možemo to da negiramo i da živimo u mitovima i dalje. Epilog će relativno brzo, pre ili kasnije, da bude ovaj, kako ja vam ja kažem, pa ćemo onda svi da prihvatimo da to nije takozvano. A što se tiče Podgorice i izbora u Podgorici... Interesuje me, da li je ovo Milovno jedan od najvećih poraza? Šta, odlazak na Kosovo? Vratimo se na izbor. Vratili ste se na izbor. Da vam kažem, DPS je izgubio izbore, to nije sporno kada se pogledaju rezultati i sabere koja strana ima više odbornika, to nije ništa sporno. Ali je meni mnogo interesantnije da li je izgubila politika Crne Gore, DPS-a, kojom je nastala Crna Gora. Ja mislim da nije. Kad se saberu glasovi i poslanički i odbornika koju su politiku podržavali i da ne negiraju nezavisnost Crne Gore. Imamo ovde samo Demokratski front koji negira nezavisnost Crne Gore i koji bi drugačije da prepakuje tu državu. I to nije mali broj, da se razumemo. Ali je daleko od pobedničke brojke. Evropa sad je na demagogiji i populizmu dobila ovih 20 glasova u Podgorici. Što kažete demagogiji i populizmu? Pa kako može neko, pazite, ministar financija u prošloj vladi, Spajić, je li tako, koji je bio, je kroz dogovor ovde sa Sinišom Malim i Aleksandrom Vučićem iz OFA došlo do genijalne ideje, sad ćemo mi da podignemo za duplo minimalac, pa ćemo podignemo za duplo prosečnu platu. Znate, kad bi se administrativnim merama podizale prosečne plate i minimalna plata, a ne da to prati ekonomski razvoj neke države, to bi onda svi uradili. Što Siniša Mali nije ovde podigao za duplo minimalac, nego je ovde pregovarao sa sindikatima. Samo sekund, moram da završim. Ne znaš da je minimalna plata u Crnoj Gori sa 250 evra podignuta na 450 evra, zato su dobili 20%. Zato su dobili 20%, zato što je to nemoguće. I zašto se žuri sad njima na izborima? Zato što znaju da će taj program da propadne i onda će građani da ih pitaju, pa izvinite gospodo, vi nama obećaste ovde kule i gradove, 1000 evra, minimalnu platu 450, a budžet otišao u potpuni deficit i propast. Znači, mora da pozajmi novac da bi to isplaćivo. Samo da završim do kraja. Da vam kažem, ta divna pobeda na takvim osnovama, kad se dobije, nema rezultata ni na srednji, a kamoli na duži rok. Kad on na takav način naloži praktično privredi kompletno i da podigne te plate, šta mislite, koliko je ostalo ljudi bez posla, koliko je privatnih firmi došlo na ivicu egzistencije i koliko je ljudi sada prebačeno da se isplaćuje na crno? Je li to neka perspektiva za državu i za društvo? Ja mislim da nije. I zato se njima žuri da što pre, još jednom na prevaran način, valorizuju tu svoju ideju kako bi otišli na parlamentarni izbor. Dobro, jel će opozicija sada formirati vlast? Oće, nego, pusti sad to. A šta je opozicija sad? Šta je opozicija? Ko je opozicija? Opozicija je DPS. Ta postavka. Milorade. Mi smo navikli izoslovom iz postave. Var neće ti nešto, sačekaj da postavim pitanje. Ta opozicija će formirati vlast. Jedina tačka spajanja njihova je
da su protiv Mila. A sve drugo kad saberu i naprave agendu sa političkim prioritetima, apsolutno ne mogu da naprave nikakav pozitivan rezultat. I oni su toga verovatno svesni i zbog toga odugovlače i sa konačnim obaranjem ove vlade koja je već oborena. Vidite, oni su došli u situaciju da smenjena vlada smenjuje ministre. Ja nisam čuo da postoji takav... Pa nije izabrana nova. A kako može smenjena vlada i smenjeni premijer već da smenjuje smenjenog ministra? Hoće da kaže, kad je oboren, kad je izglasan... Što ti stalo tumačiš gosta? Vrlo dobro ga razumem. Ali idete... Nisam toliko glup da... Ja kad vodim razgovor imam neki koncept u glavi. Ne skačem ovako sa Ukrajine, na Kurtija iz Crne Gore, u Bosnu... Treba nekad te prekinuti zato što si dao... Ajde da se mi vratimo. Doći ćemo do Rakoviću i do Demokratskog fronta i toga, nego da se samo malo zadržimo na DPS-u. On jeste izgubio zato što neće imati više gradonačelnika Podgorice, ali u apsolutnim brojevima njihova koalicija je najviše glasova dobila. Imali su vlast, čini mi su, 8 opština od ovih 14, sada će sigurno imati samo u 3, ako se ne varam. Imaće u Baru, u Bijelom polju, u Petnici imaju i u Rožaju imaju. Četiri. Svuda da su muslimani ili apsolutna većina ili veliki broj stanovnika, oni glasaju tu u korist DPS-a protiv Srba, nažalost. I mislim da će to sada da se završi posle ovoga, da će naši muslimanski susedi shvatiti da je DPS-ova politika propala, da je s njom gotovo i da treba da sa Srbima, koji će biti većina u Crnoj Gori nakon sledećeg popisa, naprave i sa Srbima i sa svima ostalima, da naprave buduće koalicije. Gotovo, s DPS-om je završeno. Samo da završimo s DPS-om. Pa čekaj, kad je već oko DPS-a, vi ste izjavili da je on, DPS je pregažen zbog antisrpske politike. Je to tačno? Pa kako da ne, pa oni su pali na par ekselan srpskom. Ali ti postavljaš pitanja na koje ti odgovore daju. Da ili ne. Da ili ne. Nisu takva pitanja. Ne. Nego postavljam pitanja zbog antisrpske politike. U pitanju da izneseš tvrdnju, to je legitimno, to je sugestivno pitanje, ali moraš da postaviš pitanje na koje ne može da se da odgovor da ili ne. Hoću, samo da pitam, da li ova personalizowana kampanja u Podgorici sa Vukovićem bez Mila Đukanovića, čak čini mi se i bez DPS-a, pa da, bila je drugačija zato što je to malo šira koalicija bila. Bez priče o Srbima, Montenegrinima, državi, nego priča o nekakvim lokalnim temama. Da li to znači da će DPS morati da se vrati na uslov rečeno ono što bi Milorad zvao antisrpske pozicije? Ili pro-crnogorske, što je tačnije? Ja uopšte se ne slažem da je DPS i da je Milo Đukanović vodio antisrpsku politiku. Pa ne, to kaže Milorad. Pa dobro, evo ja ne kaže samo Milorad. I Raković. Ne kaže to samo Milorad, to kaže ovde gotovo cela politička scena Srbije, svi mediji skoro, i kad pogledate, tu je neka vrsta konsenzusa između vlasti i opozicije. Između vlasti i opozicije. Čekajte, pije viski sa čovekom koji Srbima preti da će da izbije rat, malte ne. Šta je to? A šta radi Vučić s njim? Ko preti Srbima? A Vučić s njim preko... O kome pričate sad? O Kurtiju? Opet o Kurtiju. Naravno, bravo, ne mogu da ne odreagujem na vaše tvrdnje. Ne preti Kurti, nego prete Srbi juče sa sastanka kod Vučića. Dogovorili su da će blokiraju puteve. Naravno. Pa zašto blokiraju puteve? Ne daj Bože da do toga dođe. Čekajte, priznali smo lične karte, priznali smo institucije Kosova, priznali smo da vlada Kosova postoji čim je Srpska lista i njihovi ministri u vladi Kosova. Nezavisno sudstvo je na Kosovu. Sve smo priznali i sad ćemo zaratimo zbog tablice. A šta mislite građani koji nas gledaju? Zašto je Milo tamo? A jel vi mislite da građanima Srbije nije dosta te politike? Koje politike? Te, kao da ratujemo sad zbog tablice. Milorade, jel znaš da koja je tema? Tema izbori u Crnoj Gori. Pa dobro, molim te. Da li misliš da će Milo Đukanović, prvo ovako, da li misliš da će biti vanredni parlamentarnih izbora pre predsedničkih, i dva, da li će Milo i vama to išlo, da se kandiduje za predsednika, pošto ima pravo još jedan mandat? Po mom mišljenju će
teško doći do te odluke unutar sad te koalicije koja vlada poslednje dve godine u Crnoj Gori, da li da idu i kada da idu na vanredne parlamentarne izbore, jer Evropi sad se žuri, malo čas sam iznao argumente zašto im se žuri, pući će im budžet potpuno, neće moći budžetsku rupu da nadoknade sledeće godine, zbog tog njihovog famoznog programa s kojim su prevarili građane. Ali oni nisu u vladi. Ali će se pitati. Pitaće se. Ali onda, nisu onda u parlamentu uopće. Nisu u parlamentu. To će biti problema Bazovića i Jokovića. A da li mislite da neće da se povezuje i formiranje lokalne vlasti u Podgorici sa tim? Naravno da hoće. Naravno da hoće. I dok se ne bude došlo do tog dogovora, teško će doći do dogovora oko vlasti u Podgorici. Nije to tako jednostavno da bismo izdvojili sad samo parlamentarne od ovih izbora. Redovni su predsednički sledeće godine. Negde u maju. Ne, pa ne znam, april, mart, maj. April čak možda. Možda i april, da. Nije ni bitno. Da li će doći do vanrednih parlamentarnih, ne znam. Ja bih recimo voleo pa da se onda izađe sa politikama čistim i da vidimo šta je orijentacija onda još jednom politička Crne Gore. Ja mislim da politika Crne Gore koja je postavljena unazad 20 godina, nije poražena ni 2020. niti je poražena sada u Podgorici. Kad saberete glasove za URU, nije niko glasao zato što ona negira Crnu Goru, zato što misli da su Srbi jedini dominantni narod u Crnoj Gori, da Crnogorci ne postoje. Glasači URE ne misle da su Crnogorci izmišljotina iz 42. godine kao što misli 41. kao što misli Joković. Ja citiram Joković, on je rekao da su izmišljeni 42. 41. i 45. U redu. Znači, on, glasači URE to ne misle. Ne misle to ni svi glasači Demokrata, a glasači Evrope sad pogotovo ne misle, jer su se oni polakomili za platom od 1000 evra i zato su glasali za njih, a ne zato što negiraju Crnu Goru i što žele neki kopernikatski obrt politike u Crnoj Gori. Hoće da kažeš, Crna Gora u NATO, u Evropskoj uniji, to ima većinsku podršku. Sa građanskim konceptom, sa multikulturalnom državom koja će opstati, sigurno. I to je najveća tekovina i vrednost vlade DPS-a. Ja mislim da će se Milo kandidovati. Pa to je već na njima da procene. Sad šta je pametnije da se... Svakako će oni proceniti, ali ja tebe pitam za tvoje mišljenje. Meni se čini da da. Vi dugujete odgovor na prvo pitanje. Hoće li pregovori oko vlasti u Podgorici u suštini uključivati i dogovor onih koji će tu vlast napraviti oko parlamentarnih izbora? Pa sada za parlamentarne izbore verujem da neće. Jer najlakše je uključiti Evropu sad u ovu novu konstrukciju vlade koja će biti napravljena. Sad da objasnimo našim gledalcima ko je sledeći sled događaja, da bi bilo lakše da se razume. 1. novembra će u Skupštini biti tema izmena i zakona dopuna od predsednika Crne Gore. Po tim izmenama i dopunama koje je Demokratski front predložio, a bit će izglasana jer postoji ta većina da se izglasaju, ukoliko Đukanović ne ponudi mandat onome koji ima većinu u Skupštini, kao što sad nije ponudio Lekiću, onda će taj mandat dati predsednica Skupštine Crne Gore, odnosno poslanici Skupštine Crne Gore, a stoji u tim izmenama i dopunama, to se smatra razlogom za razrešenje predsednika Crne Gore, ako ne da mandat onome koji ima većinu. Dakle, logično je da onda većina ide ka razrešenju Mila Đukanovića i skidanju njegovog imuniteta. To je vrlo važno. Bez Ustavnog suda? Čekajte, TPS izbegava da se izglasaju članovi Ustavnog suda. Uporno izlaze sa tih sednica. Ne, pa URA je to sprečila. I DPS-ovi poslanici izlaze sa sednica Skupštine kada se razgovara o izboru sudije Ustavnog suda. Te situacija je takva kakva je za nju odgovoran DPS. A za izbor sudije Ustavnog suda nije dovoljna prosta većina? Da, tako je, dve trećine, jeste. I to bi bilo efektno da se napravi neki kompromis između ove većine koja je stvorena 2020. i DPS. Međutim, DPS kao da ne želi da napravi takav kompromis i logično je, pazite, u ovom momentu ili do juče imamo vrh DPS-ovog sistema koji se nalazi po zatvorima. Dakle, i Vesnu Bedenicu, predsednicu Ustavnog suda, pazite, predsednicu Ustavnog suda koji zato, onda Veselina Vukutića koji bi ekonomski mag i savjetnik Mila Đukanovića, glavni, Verica Maraš je izašla valjda juče ili prekjuče, sad ne mogu da setim kad. Dakle, nije ni Vukutić u zatvoru.
E, dobro, eto, ali on je izašao nedavno, tako, iz zatvora. U svakom slučaju nisam sad to pratio, jer kriminal nije tema kojom se ja bavim. Vratite se vi na te izmene zakona. Sad ovako, dakle, kada se razreši Milo Đukanović, onda mogu da se otvore druge procedure kada on izgubi imunitet. Zašto ne bi bilo dobro da se ide na parlamentarne izbore? Đukanović je svestan da će izgubiti predsjedničko, on nema nikakvu šansu. Dakle, ovi svi će naći nekog zajedničkog kandidata protiv njega na kraju. Makar u drugom krugu onog najjačeg. A možda čak i će se napraviti neki kompromis. Ne treba Đukanoviću dozvoliti da eventualno, ja sad pretpostavljam, ali eventualno dobije poslanički imunitet i uđe u Skupštinu Crne Gore kao poslanik. Dakle, ne treba ništa, nikakvu mogućnost otvoriti Đukanoviću da pokuša da se štiti. Hoće da kažete, ne treba ići na vanredne izbore zato što... Pa nema potrebe. Kako može onda bude poslanik ako je predsednik? Prvo... A, kad bude smenjen? Ja vam to govorim. Znači, treba napraviti novu vladu, uključiti Evropu sad, jer Evropa sad je bila deo koalicije koju predvodio Demokratski front. Samo se nije zvala Evropa sad. Dakle, ti momci su došli na talasu pobjede Demokratskog fronta i te koalicije na izborima 2020. godine. Prvo tome nema razloga da oni ne budu uključeni u izvršnu vlast na ministarskim pozicijama i već šta sve to podrazumeva. Aha, umesto, kad oni budu u pregovorima za Podgoricu, tražili vanredne izbore, Demokratski front i demokrate i URA će im reći nema izbora, ali evo da budete ministri. Ja kažem da je to logično rešenje. Dakle, to sad... To je moje mišljenje, ali to je logično rešenje, jer je prerano da dolaze do parlamentarnih izbora. Parlamentarni izbori sigurno, što da ne, vanredni, ali mislim, evo, i nema puno vremena do njih, to je samo godinu i nešto dana. Dok budu predsjednički, dok ono, to je vreme koje će brzo proći. Prema tome ne treba uopšte žuriti. Biće ista većina. Potpuno će se formirati ista većina. Dakle, ta Demokratski front, Evropa sad, Demokrate, URA, SNP. Vratno će SNP možda i da se vrati Demokratskom frontu, ja pretpostavljam. Dakle, to je ta većina koja je stvorena 2020. Zašto žuriti? I sad, ovo što je pitanje budućnost Crne Gore. Dakle, zaista postoje tu razne političke opcije koje čine ovu većinu iz 2020. godine. One nemaju isto mišljenje o tome da li Crna Gora treba da bude u NATO, u zajedničkoj državi sa Srbijom i tako dalje. Za Evropsku uniju se... Priznaje Kosovo. Za Evropsku, tako je, za priznanje takozvanog Kosova. I uglavnom će se svi složiti da treba ići ka Evropskoj uniji, to je to. Ali su svi za to da se srpsko pitanje u Crnoj Gori razreši na afirmativan način. Kao što je čak i URA to uradila sa potpisivanjem temeljnog ugovora, zajedno sa SNP-om. Birači su kaznili i URU i SNP zbog kohabitacije sa DPS-om tokom ovih nekoliko meseci vlasti. Zato što su dobili manje glasova no što su imali na parlamentarnim. Ali treba amnestirati jer su uradili veliku stvar te potpisivanje temeljnog ugovora i priznanje Crne Gore da je Srpska pravoslavna crkva 800 godina u kontinuitetu prisutna na teritoriji Crne Gore i da ima pravni legitimitet koji je potpun. Dakle, što se tiče tog pitanja, srpskog pitanja, to će biti aktualno. Rešavanje srpskog pitanja u Crnoj Gori. Po sadašnjim istraživanjem, koje DPS, pretpostavljam da i oni imaju neka takva istraživanja, ali neće objaviti. Već 40% stanovnika Crne Gore izjašnjava se kao Srbi. Dakle, to je već relativna većina. Kada je reč o jeziku, Srbi će sigurno biti apsolutna većina. U odnosu na 1909. kada je 95% stanovnika. A koliko je bilo 1991. i 1992. A to nema veze, ali izvršen je inženjering, taj u kome je govorio Joković, samo nije potrefio godinu. Ne, a koliko se izjasnilo u Crnoj Gori, koliko se građana izjasnilo da živi u Crnoj Gori kao Srbi? 9%. Ali zato što tada nije... I onda su doživjeli debakl kod Mila i sad ih je 30%. Ne, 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 čekajte, nije to je poenta. U to vreme... Koje ste godište? 70. E, dobro. Znači, ja sam 2 godine mlađi od vas, ali sećamo se tog vremena. Tada je, a vi se tako, još više sećate, tada je biti Srbin i Crnogorac bio sinonim u Crnoj Gori. Nije se pravila razlika između identiteta. Posebno na sever. Nikakva razlika se nije pravila. Razliku je počeo da pravi DPS, kad je krenuo s inženjeringom 97. godine. 909. na popisu... A šta je inženjering, ako je 91. bilo na popisu 91% Crnogoraca i onda Milo pravi inženjering i pravi Srbe. Znate šta je inženjering? Pa ja vam sad kažem. U Kraljevini Crna Gori svi su bili Srbi. Osim oni koji su bili Albanci. Od kad je na vlasti Milo porasto je broj Srba. To hoće da kaže. Pa zato što nije uspeo u tome. Zato što je bio slabiji protivnik. Ali zaista mu je dobro krenulo. On je mislio da će završiti sa srpskim pitanjem u Crnoj Gori.
Kada govorimo o inženjeringu, dakle, u Crnoj Gori, koja je bila samostalna država u vreme Petrovića i Njegoša, svi su bili Srbi. Nije bilo druge narodnosti u Crnoj Gori. Onda kreće inženjering 1941. kada prvo italijanski fašisti proglašavaju takozvanu crnogorsku naciju. Izvinjavam se, ja moram da govorim takozvanu, da sam istoričar, nema uporišta u istorijskim izvorima za nju. Nema, dobro, vi radite mnogo gore stvari nego što ste to izgovorili. 1945. godine su komunisti to na svoj način potvrdili, ali kada su i oni proglasili... Po popisu 1948. ja mislim da je 95. 1,7 je bilo Srba. Ali to je bio popis koji je bio 95% crnogorac. Skrojen, 95% crnogorac. Skrojen, ali pas, to je ideološki inženjering. I onda kreće da raste broj Srba iz decenije u decenu. I Milo Đukanović se pokazao kao dragocen protivnik. Jer on je do te mere antagonizovao. Ali da ne idemo sad na nacionalno pitanje u Crnoj Gori. Do te mere je antagonizovao. Samo treba. Govorimo o srpskom pitanju. Vrlo je važno. Skobar je prošle godine na skupu u Budvi, kad se javio preko video BIM-a, rekao da srpsko pitanje u Crnoj Gori postoji. On je priznao da srpsko pitanje postoji u Crnoj Gori. Dobro je da ste to pomenuli. Skobar je rekao nešto što je ovde nije naišlo na, kako da kažem, odgovarajući publicitet. Vreme je da u Crnoj Gori dođe do diferencijacije Srba na prosrpske i proruske snage. Znao sam da ćeš to da pitam. Da li je Evropa sad, koja je pobedu slavila isto uz istu pesmu Veseli se srpski rode, da li je Evropa sad taj deo srpskog korpusa u Crnoj Gori koji kaže mi smo Srbi, ali nismo proruski Srbi. Ja mislim da ovi ljudi koji vode Evropu sad, oni su, upravo je Aleksandar Raković kad kaže, oni su deo fronta i deo te koalicije prethodne i na toj pobedi su i bili ministri u toj vladi. Oni su nesporno proruski i oni su antievropski orijentisani sigurno, a ovaj su naziv Evropa sad uzeli po marketinškom savetu ovde nekog iz Beograda još u vreme dok su bili ministri i kad su predstavili taj program koji će jako skupo da košta i već košta jako skupo Crnu Goru, zbog čega će budžet da im propadne. Ali oni su nesporno prevarna koalicija po meni u političkom smislu, ako me pitate, zato što su sa svojim nazivom i sa obećanjima koja je nemoguće ispuniti na duži rok dobili i deo glasova DPS-ovih birača i ovih birača koji uopšte ne podržavaju bazičnu politiku i proslavu pobede Veseli se srpski rode. Zbog ekonomskih razloga. Tako je, zbog ekonomskih razloga i zato što ljudi žele to bolji život. Ovo je bila zgodna prilika, lako obećanje, ljudi poverovali. To što od toga neće biti ništa, to je... Ostaje za budućnost da trpe posledice takve. A šta je DPS ponudio pre pada 2020. godine? Šta je DPS ponudio? Šta su ponudili? Pa njihove brodove državne su lovile i američka, i britanska, i holandska, i nemačka služba po okeanima. Ja bih volao da mi makar deo vremena posvetimo šta Srbija hoće. Šta to znači da odavde iz Srbije ovolika pažnja se usmerava na Crnu Goru, usmerava se na Bosnu i Hercegovini i na Kosovo. Aj mi ovde da vidimo šta su naše interesi. Jel su naše interesi da pravimo ponovo taj srpski svet, kako ga danas nazivate i vi i kako ga nazivaju ideolozi velike Srbije, ili nam je dovoljno i dosta više te politike zbog koje više nema Srba ni u Hrvatskoj, u srpskoj krajini, zbog toga što živimo na zločinima koje nismo raspetljali, zašto je Kosovo odvojeno. Ovde pričamo o takozvanom Kosovu. 99. je Kosovo kapitulacijom u Kumanovu izdvojeno iz Srbije i pozivamo se ovde na teritorijalni integritet i povlačimo paralelu sa ukrajinskim, ali Ukrajina nikada nije uradila ono što je Srbija radila svojim građanima, proteravši oko 800.000 ljudi za godinu i po dve dana rata
i punila masovne grobnice, evo imamo ovde kod Batajnice. Sad ga ti... To su razlozi... Sad ti od Crne Gore, ovaj skače na Kosovo, a ti hoćeš u Srbiju. Zorane, ali nije odvojeno. Ja imam svoje ime i prezime. Ja se izvinjam. Ali nije to... Milorad. Nije Crna Gora samo izdvojena tema. Vidite da je povezano sve. Ovde ideolozi srpskog sveta, nekadašnje velike Srbije, povezuju te tri celine i smatraju da je to Srbija. Pustite anti-Jugoslovene. Ali zbog toga mi pričamo sada i o Crnoj Gori na ovakav način. Zašto ste zvali mene i gospodina Rakovića? Da pričamo šta mislite o tome šta se dešava u Crnoj Gori i šta će biti u Crnoj Gori, jer je to... Nesporno je da svi kažu da se ovog puta Srbija nije mešala u izbore u Crnoj Gori kao... Nije tačno, mešala se i sada. Kao, na primjer, ne znam, kad su bili u Nikšiću ili gde su već bili ranije. 2020. kad su bili parlamentarni izbori, čitav naš javni sektor je bio uključen mediji, svi mediji, od provladinih medija do opozicijnih medija. Svi do jednog, to je neverovatan konsenzus bio. Mi oko kosovsko-metohijskog pitanja nismo takav konsenzus nikad ostvarili kao oko toga da Đukanović mora da odlazi. Ali ovde se nešto nije mešalo. Mešalo se i ovde kako nije, odavde su išli ljudi sa novcem, kupovali glasove, doturali su i ovog puta naravno Podgorica. Jel su te koji su ranije donosili novac ili materijale ili šta, jel su im zabranili da uđu u Crnu Goru? Zabranili, pa šta mislite, sad ti isti nose koje su pohapsili jednom, pa sad po istim ljudima šalju novac. Ajte, nemoj da smo naivni. Pa pogledajte šta, u pravu je Raković kad kaže, pazite, on kaže, konsenzus uspostavljen i na medijskoj i na političkoj sceni Srbije, da se na ovakav način tretira Crna Gora, da se negira državnost Crna Gora. I Republike Srpske, pazite. I oni su imali konsenzus potpuno protiv Đukanovića režima. I Republike Srpske. I onda kažeš kako da pričamo samo o Crnoj Gori. A to je lepo. To je lepo što smo stvarili konsenzus. Pa šta je lepo? Propadamo. Zbog te politike Rakoviću propadamo. Ma ne propadamo. Pa tu politiku smo vodili 90. godina i evo dokle smo došli. Ma ne brinite, ne propadamo. Bolje nam ide sada. Pa ne ide nam bolje. A tek će nam ići još sa ovim nesnalaženjem oko Ukrajine i Rusije, pa ćemo da vidimo dokle ćemo da oguramo. Dobro. A kada je reč o takozvanom Kosovu, vi potencirali ste Kosovo da nije tako... Naravno da nije takozvano. Većina država ne priznaje takozvano Kosovo, čak se povlače priznanja takozvanog Kosova. I nije bila kapitulacija u Kumanovu, nego je bio tehnički sporazum koji je zadržao Kosovo u okviru Savezne Republike Jugoslavije. I izvršeno je nasilje nad Republikom Srbijom kao naslednikom Srbije Jugoslavije, pravno nasilje izvršeno i takozvano Kosovo je izdvojeno kao celina. Ali to su utakmice koje se igraju na duge staze. Srbija ne treba da prihvata ta rešenja i to su utakmice koje se igraju čitav život, ne samo jednog čoveka, nego i budućih generacija. Ali kosovsko-metohijsko pitanje je pitanje svih generacija Srba. I nije potpuno naš poredak na Kosovu i Metohiji razrušen. Prosvetni poredak potpuno funkcioniše, zdravstveni poredak potpuno funkcioniše. Dakle, ostali su elementi srpske države i čeka se neki bolji moment da se reintegriše Kosovo i Metohija u Republiku Srbije u mirotvornim sredstvima, naravno. Niko nema namjeru da... Možemo da se vratimo u Crnu Goru. A kako da se reintegriše? Znači... Tako što će se upiše u Ustav. Znači da se reintegriše. Upisano je Ustav. Pa šta je upisano? Ne, ne, da se donese ustavni zakon o... Budućnosti ćemo ostaviti da reši to pitanje. Nema rešenja. Sad su... Ima rešenje. Lakša rešenja su... Nema brzog rešenja za pitanje ko se ime to... Pa kako nema, ovo imaju plan Macron i Schultz. Lakša su rešenja... Francuski je bio plan onaj koji je Pahor predstavio da treba se podeli Bosna i Hercegovina. Francuzi imaju kreativne rešenja. Pa samo daju nekom tasteru da to objavi. Ajde da se vratimo u Crnu Goru. E, dobro, dobro. Toliko moliš dobro da sada rešavamo Kosovo. To se slažem s gospodinom Vučićem. Sve su povezana pitanja. I prisustvujemo velikom buđenju srpske ideje. Pritom koje ne ugrožava nikog drugog. Znate, srpske... Kako ne ugrožava nikog drugog? Negirate države, negirate narode, negirate sve. Zašto se ti ljudi, zašto se ti narodi plaše Srbije i Srba? Kada je reč o Milo Đukanoviću, on ima razloga da se plaši prvog građana Crne Gore, ako mislite na njega. Ne, ne, zašto se plaše... Zašto se plaše Srbije? Što se plaše? Evo, pogledajte sad plaše se zbog iskustva koje su imali 90. godine. Nema potreba da se plaše. Bilo mi i srpski narod ima svakojaka iskustva s njima i tako da. Nema potreba. Pazite, Beograd je centar
ovog dela sveta. Beograd je Manhattan jugoistočne Evrope. Pazite, Sajan knjiga, Bitev, Fest, Belef, Bemus. Dakle, nema razloga da se plaše. Koliko je autobusa sa registracijama iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine? Evo sad na sajmu knjiga možete vidjeti. Kako se oni plaše, a dolaze ovde da razmenjuju kulturu zajedno s nama? Imaćemo, jeste. E, sad Crna Gora i dalje tema sad. Pa, jeste, tema je. Da li isključuješ u budućnosti bilo kako, posle nekih izbora, koaliciju između DPS-a i Evrope sad? Pa jedino ako Evropa sad promeni malo tu svoju politiku i prihvati Crnu Goru kao nezavisnu državu i drugačiji politički koncept. U ovom momentu, ovako kako su postavili stvari, ne vidim, ali nikad ne reci nikad. Sve postavljam u kontekstu tog Eskobarovog napomene da je potrebna diferencijacija na prosrpske i proruske snage, gde proruske ispadaju iz kombinacija presrpske. Razumem šta me pitate, ali mislim da u ovom momentu neće doći do te saradnje. Dobro. A kažete mi samo kratko, imamo minut i po do kraja. Isključujete tu mogu. Potpuno. Dakle, DPS treba da se reformiše da bi druge stranke sa njim ulazilo. Samo kratak komentar na vez koji smo objavljivali. Nisam rekao Milov DPS, nego DPS. Pa teško će se desiti da DPS ne bude Milov, to se neće desiti. Kako pa i Vučić, on će se povuče sa ove funkcije. Ne da mi ne kažem, ajde. Interesuje me šta je s ovim pretnjama što kaže Abazović da je dobio scenariju Ala Đinđića. A odakle on to zna? A kako on može znati? Ne znam šta. Mislim da je to jedna obična izmišljotina koju ne znam zbog čega je izgovorio. Šta vi mislite? Pa ne pratim ta pitanja stvarno, zaista. Ja se bavim identitetskim pitanjima, ali mislim, znate, ne možemo da se pravimo blesavi da se u Crnoj Gori nije svašta dešavalo. Kratko pitanje, ali stvarno, evo, ima 10 sekundi. Da li, ako otvaramo srpsko pitanje u Crnoj Gori, znači da treba se menja ustav, pošto građanski ustav, kakav jeste u Crnoj Gori, svi su građani ravnopravni, ne postoje većina imanja. Ali takozvani crnogorski jezik je izdvojen u odnosu na ostale jezike. Ako Srbi budu relativna većina po narodnosti i apsolutna većina po jeziku, što se očekuje, to je menjamo. Hvala vam, moramo da idemo dalje.